Neko ima lepše mačke od mene. Je li? O, Laki, koliko si lep. E, nemoj sad biti nadradan kad te snimam. Samo pokaži ljudima prvo koliko si ti lep. Pogledajte vi ovu šapu. Pogledajte vi unutrašnjost ove šape, kako je slatka. Pa pogledajte vi ovaj nosić. Pa to je majstor da se umiljava. Pa pogledajte. Hoćeš da te prijavim, da ti napravim Instagram profil, da zgrnemo neke ozbiljne palje. Pogledajte vi koliki su to kandroji, opasni, oštri, vidi. Gdje su oči zelene moje, da vide ljudi? Wow, kako si ti raspoložena jutros. A ti si najljepša mačka iz azila koja je ikad izašla. Najljepša mačka iz azila. Ljudi moji, izgleda kao da sam se nekome krvi napila, ali istina je da sam iscedila ovdje bubuljicu koja je toliko bolna. Ja vama ne mogu to objasniti. Jela sam slatkiša ovih dana kao da mi je zadnji dan života i da ništa više slatko neću pojesti. I takva mi je miks. Ne znam da li je ovo potkožno šta je, ali nebitno. Danas je novi dan. Drugi dan vlogma. Gdje smo stali? Ja ne mogu ovo da gledam. Nebitno. Krenut ću se na ovu stranu da ne gledate moju bubuljicu. Dokle sam stigla? Danas je ponedeljak. Spakovala sam ceo stan juče, kao što ste mogli da vidite na kraju vloga. Ceo stan. Skoro je ceo stan, da kažem. Ostalo mi je još par stvari da spakujem, ali to su neke ovako glavne stvari za život, ne znam, posteljina na kojoj spavam. To ništa ne diram sada trenutno jer mi to sve treba, pa do dana slanja svih stvari, odnosno u četvrtak, kad budu sve nosili, to je to, onda ću sve spakovati u sektu, tipa uveče ili u četvrtak ujutru. Imala sam u petak, tako je, u petak sam imala aspiraciju jednih ćelija, odnosno vađenje jednih ćelija i sve super prošlo. Međutim, pauzirali smo transfer ovaj mjesec, nećemo sad odmah imati transfer jer ja stvarno toliko mi je stresan ovaj period i toliko stvari imam da odradim i toliko sam teških stvari dizala i toliko teških stvari moram da dižem. Jednostavno nisam žela da to sad radim i odlučila sam da jednostavno pauziram ovaj mjesec, da oni sve to izvade, da naprave embrione i da sačekam sljedeći mjesec za transfer jer prosto nema poente, toliko sam u stresu i toliko sam umorna da ne vidim poente da sad to radim. Taman kad se lepo smestimo i kad dođemo sebi, sredimo stan, onda ja lepo sedem na avion i dođem u Brisel i završim sve što imam. Sljedeća stvar, vezano za stan, gazdarica sa kojom nisam baš sjajnim odnosima, se puno pravi pametna, znači retko koja osoba može da mi iznervira ovoliko koliko me ona iznervirala, ali gospođica se ne javlja na telefon, onda sam ja njoj morala da šaljem pismo da ćemo mi da izađemo iz stana, ignoriše me da bi uzela 3 depozita za ovaj stan, verovali ne, pošto mi kad smo ulazili ovdje morali smo da damo 3 depozita plus kiriju. I dali smo 3 depozita i dogovor je bio obično ovdje u Belgiji kad izlazite iz stana, 3 mjeseca morate unaprijed da javite. Međutim, kad smo mi ulazili ovdje, dogovorili smo se s njom da bude mjesec dana. Zato što jednostavno zbog acijenog posla ja ne mogu da znam 3 mjeseca unaprijed da ću biti. I ona je to potvrdila. Međutim, to je bio samo usmeni dogovor. Naravno, naša greška, ali oni imaju taj svoj standardni ugovor koji rade. Međutim, ona je bila divna, ne tako lepo da čekam neka nikakav problem, ja sve razumijem i razumijem vaš posao, ovo, ono. Sve super. I sada kada sam trebala da izađem iz stana, ona otišla lepo gospođica u agenciju i rekla u agenciji, pazi, mi živimo ovdje 3 godine, nikad nijedan problem nismo napravili, nikad u životu nismo pokvarili nešto da je morala da popravlja, nikad se nismo žalili ni na što, znači neverovatno. Gospođa je otišla u agenciju i rekla njima da ću ja verovatno tražiti mjesec dana taj kao otkazni rok, ali da ona insistira da bude kao ugovor u 3 mjeseca. Zato što znaš, gospođo, da nikom neće moći da izdaš ovaj stan posle, jer to koliko ona traži za ovaj stan, to u Belgiji ne košta ništa i ona definitivno će morati da spusti cenu ako planira da bilo kom izda ovaj stan. I kad smo ga izdali, stan je bio na marketu tipa 110 dana, nikoga nije uzeo, pogotovo sa 3 depozita i svim ostalim stvarima, tako da good luck da izdaš to, baksuze. Ja volim Belgijance, ali nekad me tako iznenade ovi njihovi snobovi, matori, bezobrazni, da je to nešto strašno. Znaš, ono kao prema nekom si kulturan, divan i sve to i onda na kraju krajeva izrokate tako matora, budaletina. Nema veze, samo da ne naiđem na nju, jer ako naiđem na nju svašta ću joj reći, a to ne želim. Tako da, to je što se tiče gazdarice. Laki, tu sam!
Dođi. Stan smo pronašli u Španiji, ja se išao, posjetio ga, treba potpiše ugovor danas ili sutra, jako sad se razboleo, ne znam što ću raditi s njim. I prehlađen i ima zapušen mu totalno nos, ima i temperaturu, znači strašno. Dočekam samo da dođem jer znam da je tamo sam učenik u hotelu, tako da jedva čekam da se preselimo samo i da dođem tamo. Što će i biti, eto, krajem ove nedelje. Tata me zove. Posljednjih par stvari u stanu. Mačke su u kupatilu, ne pitajte, Gari otvara vrata, idem da ga zatvaram na svakih 10 minuta. Ostalo je još ovo malo. Vjerovali li ne, trenutno je 4 sata ujutro. 4 sata ujutro. Moj stančić lepi, nedostajat ćeš mi iskreno. Gazdarica stana mi neće nedostajati. Ali će mi stančići nedostajati, jako. Moram posle, kada oni sve budu iznali, da, što bi ja rekla, pometem, da malo počistim i da predžogerišem. Ostavila sam taj džoger da to očistim i to. Eto, ništa drugo, osim ključeve. I ćao, đaci. Nikad više ovde vlog. I nikad više... Ovdje snimanje. I dnevna soba. Bože dragi. Jako sam voljela ovaj stan, iskreno. I Jace i ja. Tako da mi je baš žao. Ovo je moj outfit za zadnje 3 dana. Acina dukserica, koja je toliko prljava, da ja vam to ne mogu da objasnim. Ne znam se da li mi je prljave dukserice ili čarape. Pidžama, donji deo pidžame i patike. Vrh. Vrh. Strašno. Tako da, lijepi moji stančiću, budu mi pozdravljen, neko će drugi ovdje živjeti. Joj, ne mogu da verujem da će neko drugi ovdje živjeti umjesto nas. Ali eto, to je što je. Vidite kuću ovdje, što je bilo iza televizora. Prelepo. Bye bye. Bože. Nakon da vam se javim, stigla sam u Almeriju. Uopšte vam se nisam javljala od Belgije, ja mislim. I snimila sam se malo dok sam raspakivala stan ovdje. Ali,
Stigla sam u Almeriju, nikako da vam se javim i nikako da vam ovako malo ispričam gde sam, šta sam ovih par dana. Stigla sam, hvala Bogu, sa sve mačkama, sve je prošlo super i ušli smo u stan. Imali smo originalno u planu da uđemo u neki drugi stan koji nam se jako svidao odmah na prvu, taj sam odmah želela. Međutim, malo je gazda onako bio neprijatan, iskreno, i tražio neke pare unapred, neki ogroman iznos, mislim, van svake pameti. Tako da smo ipak odlučili da ne idemo kod njega, jer već znamo unapred da će biti ista situacija kao i sa onim snobom iz Belgije. Ipak smo odlučili da ne idemo na tu varijantu, nego da nađemo neki drugi stan. I onda smo gledali neke druge stanovi, pronašli smo ovaj u kom smo sad, meni se mnogo sviđa i nekako jako je topao. Imamo odvojenu kuhinju, što ja obožavam, volim da imamo odvojenu kuhinju i dnevne sobe. I baš mi se sviđa ovaj stan, pogotovo što je nov, niko u njemu nije živao do sada. I nova zgrada je u pitanju i baš sam srećna što smo došli ovdje, lep je kraj, jako nam je blizu stadion, meni kad idem na utakmice, a Aci kad idem na treninge svaki dan, tako da je to super. Uradila sam nokte, hvala Bogu sebi, juče, i kako sam lepo uradila, strašno, jako sam talentovana. Unijeli smo sav nameštaj, stiglo je sve iz Belgije. Bili smo u hotelu, pa smo onda prešli ovdje u stan. Sve smo napokon instalirali, internet, da mogu da uopšte ubacim ovaj video i da mogu da editujem. Tako da sam planirala da danas snimim još malo sređivanje stana. Išla sam u Ikeu juče ili prekjuče. Juče je to bilo, da. Juče sam išla u Ikeu, kupila neku policu za kupatilo, pošto nam je ovdje kupatilo, imamo samo dve fioke. I ja ne znam, ja kad sam uzela da vadim sve što je za kupatilo i kad sam vidjela koliko zapravo imam stvari u kupatilu, ja sam shvatila da ja neću imati gdje da spakujem sve to i išla sam da kupim tu komodu. Ovdje je Ikea jako mala. Možda da preuzmete neke stvari, ali baš im je stok mali u prodavnici, ništa realno nema, nikad manju Ikeu u životu nisam vidjela. Stan tur vam neću snimati sada jer svakako ništa nije strano. Nemamo stolice za dnevnu, morala sam da ostavim stolice za dnevnu jer nisam imala gdje da ih spakujem. Nemamo stolice za dnevnu, nemamo krevet u našoj spavajućoj sobi, pošto smo onaj sivi koji smo imali odredili da on sad bude u gostinskoj sobi. Tako da će on tamo, a mi treba da kupimo krevet za našu spavajuću sobu. Imamo stočiće i na dušaku spavamo na podu. Tako da nam treba krevet, trebaju nam stolice za dnevnu, ja sam ih našla, to je stolice za trpezariju. Našla sam ih, treba samo da ih poručim i još to nekih sitnih gluposti, to ćemo sve, eto kad dođe vreme za to. Mislim, poručit ću, treba da čekamo da stigne, tako da ćemo to sve zajedno. Terasa isto, zavesa moramo da stavimo, ima dosta nekih stvari, tako da ćemo to sve zajedno u narednim vlogovima da radim. I eto, jedva čekam večeras, samo da stavim malo onog self-tena. Što mi je ovo? Ono je Mirku modro nešto. Večeras malo da stavim self-tena, mislim da sam najbelja osoba koja trenutno hoda Almerijom. Znači, imam ten kao duh, sve je spalo, nisam stavljala self ten tipa mjesec i po dana, toliko sam bela, ja sam zaboravila koliko sam ja zapravo bela, otišla sam u minus što se tiče beline, strašno, znači ruke su mi toliko blede, još smo sada ovdje kao u prostoriji gdje je malo toplije, ali kad na primjer uđem u lift gdje je led svetlo, ljudi moji, ja se prvo vidim, znači sve se prvo vidim, meni svaka venica, sve koliko sam bela, to vam je to. Sada idemo da sklapamo. Thank you.
Dobar dan. Kad ćemo skloniti ovaj sto ovdje iz hodnika i kad ćemo malo ovaj stan srediti? Ha? Kada? Evo, ljudi moji. Prvo da vam pokažem policu u kupatilu koju sam sredila. Mala je. I opet nisam sve spakovala kako treba i opet nemam dovoljno mjesta. Majke mi, treba će mi dve ove police. A neću da nagomilavam jer imam i korpu za veš. Zaboravila sam prednost velikog kupatila. Tamo u Belgiji sam imala kupatilo sa onim ormarima ugradnim. Ja ne znam, spakovala sam sve, tamo sam sve spakovala bez problema i još sam imala i mjesta. Tako da sad sam baš malo u frci jer ne ondje da spakujem sve što mi treba. Šta radiš ti? Šta pokušavaš? Šta pokušavaš? To sam ja, vidiš šta sam radila, budala regenerator zamazao, to jest maska. Viš da mi je pala tu na staklo. Samo pogledajte trenutnu situaciju naše spavaće sobe. Ovdje imamo, ja ću vam snimiti apartment tour, ali u svakoj sobi imamo ove plakare. Samo pogledajte trenutno stanje naše sobe. Spavamo na dušeku. Ovo što vidite ovdje, to je taj ćošak koji sam ja isprljala tako što sam prosula kafu kada sam bila još u Belgiji pre polaska. Pila je gospođica kafu u krevetu i ispala mi je cijela šolja iz ruke i prosula sam kafu, tako da sam isprljala ovu navlaku koja ide preko navlake za krevet. Moram to da operem, duže samo je taj ćoškić tu, ne zanemarite. Pogledajte na čemu nam stoji televizor, moramo da ga nakačemo na zid, znači strašno. Laki, šta ti je pička ti materina? Vrati se ovamo nazad, šta pičke ćeš? Tamo nam je gostinska soba, sve ćete vidjeti, snimit ću vam. Ovaj sad video je all over the place, a znači takav je krš tamo da bolje da vam ne pokazujem dok ne sredim. Sve imamo tri spavače. Halo, uzet ćemo da okačimo TV i valjda ćemo imati krevet uskoro, sve to treba da stigne, tako da ću vam snimiti u sljedećem videu organizaciju stana i čišćenje stana i svega, jer ovo ovako više ne može. Tako, lalo? Toliko se dugo nisam našminkala da sam zaboravila da mogu da izgledam ovako. Sa šminkom. Biram outfit. Ja ne znam što da obučem. Idem na prvu utakmicu. Imam jedan jako lep komplet koji će sačekati malo toplije dane, pošto ne ide mi ništa preko njega. A večeras ću da obučem nešto onako casual. Ili farmerke, onako neki blazer, farmerke, patike i to je to. Da. Pa razmišljam samo između kog blazera. Da li ću svetljivi, da li će biti svetlija tema ili tamnije. Sad ćemo da provamo jedno i drugo pa da vidim šta mi je bolje. I nakice da stavim. Spustit ću vas ovdje. Bože, pa šta ću da radim? Ako mislite da imam da upalim svetlo, nemam. Ovo su svetlo u spavaćim sobama. Treba da dođe tek jedan kričar da stavi lustere. I da imam svetlo u kući. Jer sada apsolutno nemam ništa. Ne znam ni šta pokušavam da vam snimim kad ne možete da me vidite. Možda i možete. Ja, kriminal. Stavit ćemo ovaj prstenčić za koji me svi pitaju, ali ovaj prsten sam dobila od acine mame i star je preko 20 godina. Da li ću još nešto da stavim? Ima da se nakitim kao mlada. Ne ide mi na ovaj prst. Na ovaj prst je dovoljan samo ovaj prsten. Ali ne može na zglob da mi prijeđe preko nijednog zgloba ovi ostali. A ovaj da li može da mi prijeđe preko zgloba? Može. E, ovo je cute. To ćemo. Treba mi minđuše. Minđuše hoću ove kao Bottega. Pošto će outfit biti baš onako simple. Ja se izvinjavam još jednom zbog ovakvog kvaliteta, ali šta da radim. Pošto nemam svetlo ovdje. Pošto će outfit biti baš onako simple, stavit ću malo veće minđušice. Ove su mi jako lepe, tako da ću u njih da stavim. I... Čekaj da sam to da vam. E, nema previše razmišljenja, zato što nemam previše vremena. Bolje da, pre nego što obučem ovo, postavim dezodorans, nego da smrdljam tamo ljudima. To je to, okej. Odlučila sam se za prvi outfit koji mi je pao na pamet, zato što nemam previše vremena da sad razmišljam ovdje i da mozgam šta ću obući, jer ako krenem da vadim pet kombinacija
neću moći da se odlučim koji ću. Tako da idemo na simple, opet casual, ali eto kao malo doteranije. I blazer. Ću ovaj što sam uzela u Mango, odnosno preko Mango sajta online, na sniženju njihovom. Kad je to bilo? Bog me, davno. Tako da ovaj hoću blazer. Ne znam kako da ostane, jedino ovako da ga podvrnem. E, blazer, tašna, siva. Naravno, neko je drugu boju bi ja buha. Sve mi je matching telefon, tašnica, ovu ću sivu, ovako ću je poneti i dole ćemo one moje bele patike. Sad ću još da stavim parfem i patike, one moje bele. I to vam je to, to vam je outfit. Sad odoh, jer imam kilometar do stadiona, ići ću peške. I odoh sada polako, neću nositi telefon sa sobom, neću nositi kameru sa sobom, već ću vam snimiti malo telefonom i ovdje ću da završim ovaj vlog, a onda ćemo u sljedećem da organizujemo i da vam snimam život ovdje, jer sad već krećemo u život i čekamo neke stvari da nam stignu, a dok stignu, eto, preselili smo se i vrijeme je da završimo ovaj vlog vezan za selidbu, pa onda nastavljamo sa normalnim vlogovima. Tako da, ljubim vas i odoh na stadion, a vidimo se u sljedećem vlogu.